Želimire, nedavno sam razgovarao sa nekim prijateljima o tvom radu i branio sam jednu tezu da mislim da si ti jedan vrlo specifičan autor. Zašto? Pa zato što jednako možeš da si na festivalu, u maloj galeriji, u anarhističkoj, da kažem, ekipi da puštaš film ili da imaš workshop ili da si u velikom muzeju. Dakle, šta hoću da kažem, jedna je vrlo specifična pozicija tvojih radova u ovom trenutku i čini mi se da je izuzetno dragocena kao jedno potpuno novo, da kažem, otvaranje prostora između filma, rekao bih, i ajde da kažem, ovo arta, vizuelne umetnosti u najširem smislu. Dakle, moje pitanje bi zapravo bilo, obzirom da imaš to ogromno iskustvo crnog talasa, rada sa autorima kao što je Makave, Vučićević i slično, i danas da si u jednoj potpuno novoj, da kažem, konstelaciji, kako zapravo ti vidiš neku budućnost filma? Da li će film ostati isti ili će on biti samo neki, da tako kažem, specifičan slučaj jedne ogromne plejade pokretnih slika? Pa dobro, prvo što hoću da kažem, da recimo ništa od ovog smeštanja tog mog rada danas po tim raznim platformama ili institucijama, to nije inicirano s moje strane. Ja se moram priznati, čak iznenadim, nekad se iznenadim i prilično, kad vidim recimo, šta ja znam, da me pozove u neki veliki festivali sa retrospektivama od ne nekoliko filmova, nego nekoliko desetina filmova, ili kad dođe do slučaja, na primjer, kao što se pre 2 godine desilo, da je čitava programska grupa festivala iz Lisabona došla u Novi Sad, kao pitali su im da li možemo da dođemo i tako, računajući da će da naiđu na neki filmski studio ili bar nešto underground kao neku grupu, jer su videli tu veliku filmografiju i kaže, možemo mi da dođemo ovdje, pogledamo sve vaše filmove i da izaberemo. Pa ja kažem, prvo, svi ti filmovi uopšte ne stoje kod mene. Rekao, otprilike trećinu sam radio za razne televizije. Televiziju Beograd, televiziju Novi Sad, televiziju Ljubljana. I u stvari, čak i nemam nikakvih prava da vam ih pokažem i ponudim ukoliko me kontaktirate televiziju, odnosno mi kontaktiraju televiziju. Pa sam onda im objasnio da imam i neke razne sitnije stvari koje sam radio za manje producente, pa i njih moram da pitamo. I sedeli su nedelju dana i kaže, pa znate šta, od vašeg opusa mi smo izabrali svega 50 filmova i to ćemo sve pokazati. Sada, zume se, prvo sam im rekao, ljudi, pošto ja nisam vam rekao da bilo šta od tih radova hoću da sklonim, apsolutno vas neću nekako goniti na bilo kakvu selekciju, sem ono što vi odlučite, ali mi baš zanima otkud ste pre svega uzeli tako veliki broj i neke stvari koje ja smatram da su marginalne, da su rađene usput. Neke stvari koje sam ja definitivno, kad sam radio, mislio, slušaj, ovo što su priče tih filmova, što su učesnici tih filmova, ali i što je metod rada, to je totalno jedna stvar, ne samo niskobudžetska, nego lokalna, nego tako da će više biti jedna vrsta zabeleške o nekim našim lokalnim situacijama. E sad, šta je njihov bio odgovor? Njihov je bio odgovor da ono što se sad dešava sa kinematografijom, to je jedna, kako bih rekao, diversifikacija medija. Dakle, da mainstream kinematografije, sve ono što se pokazuje po multipleksima, to su uglavnom, s jedne strane, science fiction filmovi, s druge strane, ti dečiji produkti, s treće strane, 99% hollywoodskog materijala koji je tako pravljen da na izvestan način je razumljiv celom svetu i svim kulturama. A ovo sad što mi kupimo od vas, to je u duhu onoga što recimo naši festivali i rade, da pokažu baš i kulturne različitosti i tradicije, a i neke recimo zemljotrese kroz koje su razni regioni prolazili. Tako da kaže, niste vi jedini
koji je pozvan sa tako velikom retrospektivom. Mi imamo i prošle godine smo imali iz Azije, sad se spremamo da pravimo jednu veliku retrospektivu slične prirode iz Afrike itd. Tako da jednostavno je jasno da praktično s obzirom da bioskopski repertoari nisu onakvi kakvi su bili u našoj mladosti, a u našoj mladosti pri 50-60 godina mi smo u kinima, kojih je recimo bilo i u Beogradu i u Novom Sadu i u drugim gradovima Jugoslavije, otprilike 10 puta više nego danas. Mm-hmm. Mi smo prosto mogli da vidimo sve ono novo što je pravio i Buñuel, i Godard, i Trifo, i Italijani, i tako dalje. Sad za to nema mesta, za to apsolutno nema mesta. I recimo, festivali su ostali neka mesta, a s druge strane i galerije su se otvorile. Pre svega zato što se i sam taj pojam video arta proširio na izvesnu, da kažemo, okrenutost i ka nekoj dokumentaciji, između ostalog i samog rada umetnika, interakcije umetnika sa sredinom, istraživanju. Tako da definitivno, ja mislim da se film ili pokretne slike, da su one pre svega u našem životu prisutne nekoliko desetina puta više nego nekada, ali na drugi način. Dakle, mi danas sa filmovima, videovima, dokumentarcima provedemo svaki dan najmanje sat, dva, tri ili četiri, što na televiziji, što na tabletima, na telefonima. I šta se dešava? Naprimjer, pošto me sad zovu na mnoge retrospektive i to na neočekivana mesta. Recimo, imao sam pre dve godine veliku retrospektivu u Ankari, a poslije toga su me odmah iz Ankare iz Istanbula zvali i kaže: gospodin Žilnik, vi ste u Ankari, a mi imamo festival za 10 dana u Istanbulu, da li bi mogli da ostanete do tog festivala da prenesemo filmove? Sad, razume se, Turska je interesantna u svakom pogledu, i rekao, ajde, o tom ću doći. A kažu mi još jednu stvar, ovdje su jako zainteresovani neki ljudi iz distribucije za vašu stvar, pa će prvo doći sve da gledaju. Gde sad, prvo, na pitanje distribucije, kako ću uopšte odgovoriti, jer pogotovo od onih starih filmova, sad nemam tih DCP-a, a mnogi filmovi nisu uopšte rađeni na filmskoj traci, tako da ne mogu ne da pričam, recimo, o ispolici 16 ili 35 mm. I u svakom slučaju, sedim u Istanbulu 7-8 dana i konačno mi prilaze tri čovjeka, kaže: mi smo iz telefonske kompanije Turske. Aha. I kaže: da li su ovi filmovi vaši bez nekih opterećenja u vezi Turske? Neko, na šta mislite? Jeste prodali nekom distributeru u Turskoj sva prava? Neko, ne, nisam prodao nikome ni jedna prava. Aha. Kaže: fantastično, to je danas tako retko naći, mi bi uzeli za našu telefonsku kompaniju. Neko, ljudi, šta ćete za telefonsku kompaniju, šta to znači? Pa znate šta, pošto razume se sad telefoni, mogu da prikazuju i videe i tako dalje. Međutim, mi smo posljednji koji smo došli na red, recimo, da kupujemo velike filmove, jer su neki distributeri za Tursku kupili sva prava, uključujući i, ne znam, i galerije, i retrospektiva i ovo i ono. I tako, kaže, ja ih sad uputim, razume se, na ove razne vlasnike filmova, jer otprilike jedan manji procenat smo vlasnici mi, a veći procenat su ili razne televizije ili neki producenti od kojih su neki već istradali. Dakle, to je jednostavno ta jedna tendencija. I šta je jedna stvar koja mi se čini da je neverovatno kao šansa, može se reći, stimulativno za najmlađu generaciju, a ne znam koliko oni koriste. Sjećam se, kad sam ja bio u godinama kao ovi studenti sa kojima smo sada u razgovorima, za nas je bila užasna komplikacija da dođemo do nekog filma koji je pomenut. Ja sećam, recimo,
Žana Vigoa sam ja video posle 3-4 godina kopanja. Jer recimo, živim u Novom Sadu, pa ne stignem u kinoteci kad se on pokazuje jedan puta godišnje. Da ne govorimo ove sovjetske filmove 20. godina, koje u stvari moja generacija uopšte nije videla u ono prirodno vreme, jer smo imali taj sukob sa Sovjetskim savezom, tako da uopšte nije bilo retrospektiva. Znači, tek od 22-23 godine, kad smo krenuli po kinoklubovima, počeo se priča, ne znam, o svim tim ljudima od Eisensteina pa nadalje. I ja sam pročitao sadržaj, odnosno biografiju kratku Medvedkina i on mi se učinio strašno interesantnim, pošto je bio inicijator onog kinovoza i tako dalje, pa onda napravio taj film Sreća, pa je taj film zabranjen, pa on i dalje radi. Ja nisam 5 godina mogao da vidim Medvedkina i kad sam vidio tu Sreću, ja pitam Ranka, jesi vidio Medvedkina? Kaže, vidio sam. Pa ako je vidiš, to je zapravo taj prvi čovjek koji je napravio zapravo jednu vrstu analize kao sistema, tog novog sistema, ujedno kao jednog konstrukta, kao u stvari, mislim, jednog arhitektonskog projekta koga treba ispuniti, ako je potpuno prazan, ali ga treba ispuniti živim ljudima koji neće u njemu da žive. Eko, to je tako eksplicitno, a tako poetično. I sad, danas mladi ljudi to mogu da vide za jedan dan. Da. Mislim, samo pre 15-20 godina, kada sam imao, razumije se, mlađe asistente oko sebe i sad me pitaju, pa dobro, Želimire, jer imaš ti neki film za koji bi rekao da ti je kao, mislim, san, a reku imam, koje, ja kažem, Antonio de Smortes, Glaube Roča. A oni kažu, a šta je to? Da. Pa ovdje, recimo enciklopediju, Wikipediju, pa kaže, Glaube Roča je umro sa, ne znam koliko, 48-50 godina. Nema, generalno. A gde da se nađe film? Ne, mislim, nema. A ja kažem, mi smo videli taj film na prvim festivalima, kad smo počeli da odlazimo s našim filmom, negde 67. Jer, pazite, tada su ti retki festivali, kao što je bio neki Pezaro Nuovo Cinema, koji je vodio jedan fantastičan kritičar italijanski Lino Micicche, on je dovodio te fantastične stvari. I u jednom momentu je doveo nas, te Jugoslovene. Ja sam tek napravio svoj prvi i drugi film. Tu je bio i Mak i Branko i cela jugoslovenska delegacija. I kaže, ovaj godin imamo novi, evo taj Cinema Nuovo, brazilski i novi jugoslovenski film. I mi su ovako zijali, gledali. I šta ja znam, recimo nekim od nas, meni naročito, su dva filma možda bila ključna za kasnije modele na koje sam mogao da se oslonim. Jedan se zvao Opinio Publico, kao javno mnjenje. Dokumentarni film o atmosferi pred neke izbore koje snima na ulicama, ali tako što je birao da snima grupe ljudi koji su bili suprotstavljenih mišljenja u vezi te opcije kako Brazil da se razvije. Tako da to delovao kao recimo da gledaš neke slike iz, ne znam li ja, nekih debata koje su nam se pojavljivali u glavi kad čitamo stare grčke tekstove o demokratiji. Da. Tako fantastično. A recimo drugi je bio taj Antonio de Smortes, uveč imao originalni jedan komplikovan naslov i treći je bio neki koji se zvao Zemlja koja se trese, Terra in Trans, Zemlja kao u haosu. E sad, ja kad kažem mladim ljudima odgovor na to pitanje šta mi se najviše sviđa, oni posle pauze dolaze i kaže, mi smo to gledali. I sad razume se, nekom se uopšte ne sviđa. Nekom kaže, to je sve malo teatralizovano i tako dalje. Ja kažem, to je još interesantna ta teatralizacija koja je s jedne strane ostala da ima jednu jako veliki socijalni angažman, a s druge strane da ima neke interesantne, prosto zanosne, kinematografske aspekte, vizualne. Tako da, mislim, film će, po meni se čini, ili pokretne slike, ne samo da će preživjeti, one će još sljedećih godina neverovatno eksplozivno da se šire. Ono što mi vidimo, naročito od tih novih prostora kao što je Afrika, tu ima jedna potpuno nova estetika i novi pristup stvarima i tako da ne znam koliko ste vi to
pratili, recimo tu imate tu nigerijsku kinematografiju koja je moćna, koja je uspela sad svojim domaćim proizvodima potpuno eliminiše zapadnu kinematografiju i sad, ne znam, ste videli te razgovore, intervjue. Dakle, tu su ovakve stvari. Kažu oni, slušajte ljudi, mi smo gledali ove holivudske filmove kao horora i tako da je. Pa to je ništa prema ovim našim hororima. Pazi, nas ne jedu neki vanzemaljci, nego tu dolaze zmije, krokodili, onda imamo te insekte koje se rade. I sad jedan kaže, ja sam napravio film Čovek zmija, prvi, jer znaš o čemu se radi, sećam se kad je moju babu zmija uhvatila pa zadavila, a mi njih imamo na 10-15 metara i nikad ne znamo kada ćemo doći. I kaže, pošto je to uspelo, ali kaže, znate kako, mi smo to morali prvo da radimo na VHS-u, a prodavali smo ko kad prodajemo banane. Znači, imamo po 1000 VHS kasete, pa idemo u nekom kamiončiću i prodajemo. I kaže, kad su ljudi videli da za jedan VHS, cenu VHS-a koju smo naplaćivali kao bioskopska ulaznica, cela familija možda gleda, to je na jedan put počeo da zatvara bioskope. I kaže, ja sam onda sa ovim mojim brendom Čovek zmija nastavio da radim, pa sam napravio 105 filmova. I sad on kaže, zaradio sam velike pare, ušli smo u bioskope. I sad na kraju završava, kaže, jedino sam imao jedan nezgodan slučaj, kad sam video da bi lako mogao da finansiram svoj put u Ameriku. Kaže, ja sam uzeo 300.000 dolara, stavio u tašnu i otišao u Ameriku. Mene su uhapsili na granici zato što nisam prijavio te dolare. Međutim, pošto sam sedeo 10-15 dana dok oni nisu uspeli da dokažu preko konzulata da je sve to legalno i da sam ja uspešan biznismen, kaže, srećom su ti američki zatvori sasvim udobni i dali su mi da pišem. Kaže, pa sam napisao 15 novih scenarija. I sad, ko će protiv toga?